Uite-te, pliec. Pliecovai. Să. Să-mi iau dojevia. Ce se dojevia? Poprăm de domn. Da, poprăm de domn. Da, coite. Da. Nisem eu poprăm de domn, nicăda. Pa nisem nia. Hajde. Evo, dragi gledatelji, ja nisam prije se previše ispunio u javnosti. Vidite koje ja vozim auto, sami vidite. Ovaj. Sad ćete vidit, nisam ko bljaco cigan koji vozi šugavi jugo. Ili Stojadin, sad ću vam ja pokazat koliko ovaj auto moj privatni voz. Završio sam najbolju školu, autoškolu u Hrvatskoj. To je škola do jaja. Sad ću vas ja provozat do jaja. Može? Idemo. Gospodične, opioste, je mi može neko za 30 kuna supe, eja. Čega? Supe 95. Mi nemamo super, mi imamo samo euro. Pa ima supe 95, ne? Nema euro super. A ja kad kod točim... Evo, bude vam dečko nalio. A možete mi vi na točiti? Ja? Pa vi, da. Da odim u nalio za 30 kuna. Hajde mi na toči za 30 kuna. Nemam više, kad kod dođem, mene... Koji je? Za 30, jer nemam više. Hajde, toči, evo. Možeš unutra platiti. Čekaj, samo malo da vidim.
Rekao sam ti za 30, ne za dvije, ne. Pa ja sam 300 razumio. Za 32. Ja sam 300. Već sam rekao 30. Ti rekao za 300 kuna. 30, ne za 32. Evo, pita kolegicu Motras, pa ja isto čuo. Koliko sam ja vama rekao? Nemate kalak. Pa, on meni plaća, me plaćiva 300, a ja sam, ja imam 30. A mi ćete onda ostati raditi u Broni, pa kaj? Ma ne dolazi su obzir, daj me, nemoj zajebavati ti. Kaj? Por, sad ćemo zvat policiju. Zovi, ajd, ajd. Halo, policija, dobar dan. Ovdje su nam došli neki od nekih 500 kuna natočili, a kao 30 kuna. Pa evo, registracija sve snimljena, što prije dođete, gdje ćete ih hvatiti? Čekaj, nemoj me zajebavati, evo, je. To su ovi neki halo, za serije. Jer ti mene zajebaj. Šta sam ja? Ova druga verzija, do jaja što je bilo reklama, što su vođeš ovaj auto Gogarto. To da, ali ovo prvo ne. Ma ti nisi normalan. Šta ti ne vjeđeš? Samo, gledaj. Prvo, ovo je Audio od našega Željka Malara, je li tako? Ali on mi je posudio to. Samo, ti dao auto, je. Da. Prvo, tvoj pristup, samo, prosi. Hoćemo pitati ovo što ti govorimo neće? Aj, pitaj. Pa gledaj prekidat majmune. Aj, nemoj ti meni majmune. Prvo, pristup tom autu. Da. Ti koja si napravio, ispod si kod da ideš u zoološki vrt. Ono, kod da laviš u kavez. Znači, sam pristup tvoj, sam ulazak tvoj u auto koji ti dao Željko Malar, zato je on isto luđak koji ti. Za mene isto. Luđak si ti, kaj? Za mene isto on lud i kreter što ti daje uopće auto da ti sjediš u taj auto. Jer ti nisi... Ti nemaš facu, nemaš... Pa dubio čovječe! Samo se završi me, nemoj ti prekidati. Pitaš mene, no. Prvo, Željko za mene koliko je pametan, toliko lud. Što je uopće dao tebi, da uopće sjedeš... Da ne bi ciganu dao! Pa ja vozim auto, ja vozim, ja imam vozičku majmu nejano od 81. Da ne bi tebi dao, možda. A samo malo, ti si ušao u auto. Ovo je lijeva noga ti išla na gas, a desna ti noga išla na kumpluk. To nema, nisam nigde vidio. Pa ti ne znaš i sjest u auto, majmune. Ti znaš? Ja znam. Ja vozim auto 25 godina. Pa daj me, nemoj jebat, idi u... Kaj ti? Prvo, drugo. Vodio si te auto koje je vozio je Božo, a ne ti. I nemoj mene jebat, to je fotomontaža. A ne ono moj kad se javio u Moskvi. To je fotomontaža. Molim! Jebo mi pat, spadak nije. I nemoj mene jebat. A ono nije fotomontaža. Tvoje. Ajde, ođe ti ja to kažem. Majmune, ja sam ti pokazao putovnicu. Ma, putovnicu si mi pokazao iz 99. godine štambljelj. Ođe sad iz auta izvadim ovaj, kada se kaže, vizu za Moskvu. Ma, e, glupane, pa nemoj ti mene pjovoćijat. Viza, nije papi. Viza se... Gdje je ova osobna? Jevem ti sunce, nemoj mene jebat. Šta? Viza se lupa preko cijelog onoga lista putomće. Tu se lupa viza. Ne. Majmune, ne seji. To nekada. Ti će... Ma nemoj me jebat. I Sarajeva kad idu van, to da. Budalet. A za nas u Hrvatskoj, ne. To ti moje svom Alenu
Ovo me je unuku govoriti, meni nemoj jesu. Ti si pametan, pa ovo ga si vozim, ma nema šanse, jebo mi. Ti... Željko, jebo mi pas, mater, ako je on vozi taj auto, je, evo, majke mi, glavu mi reži ovako. Onda a... nisi niti bio u Moskvi. Imam dokaza. Evo ti pita Olića. Maj! Kaj je Olić lažista? Hoćeš da ti ja kažem istinu. Aj, kaži. Džambo mi je rekao da nisi bio. Nemoj šat. A Džambo... Da si ušao u au, u avioni, da je, da si drugi, da je Džambo drugi avion snimio da polječe. Nemoj me jebat u zdrav mozak. Pa moješ, meni ne moješ. A ona je hotel Sputnik, one ženske, ma tamo, ono je one spomenik, ona kada je spomenik ovako. Slušaj, Džambo je napravio, uzeo neki, neki film o Moskvi, to jest, ali samo je tebe ubacio u taj film. Nemoj to što sad. Je tebe ubacio Gobagi, vozića Božu vozića. Kaj se je, Božu se... pitaj Božu, evo, da Božu... Ma daj, nemoj mene, ne, ja prišao ti ja. Ti da voliš audio od Malara? Da. Ma ti, ja to ne vjerujem, majke mi. Ne vjerujem nija da si ti bio u Moskvi. Dokazano je. E, aj mi objasni, Samsung je imao u, Bos, u Moskvi. Je imao u Bosni. Evo ti. Je imao u Moskvi. U Bosni imao. Je priza. Ovaj je klama Samsunga. Nemoj sjat. Ti znaš čiji je Samsung, majmo ne znam. Čiji? Koji, koji proizvod, koji je glavni... A koji je to? Ko? Samsung. Čiji je to? Od... To je zagrebačka firma. Zagrebačka firma? Budalo. Samsung, Samsung, Zagrebačka. Da. Ne, Sarajevska je. Ne. Zagrebačka firma. A Evropa treći ima Samsung. Da. Koji ima pravo proizvoditi Samsunga na, na tržište to ovoga kraja. Tebe, to kod tebe može biti, a kod mene ne može. Pa gde imaš... E, nemoj s mene fajbat, one stepence dole ispod podhodnaka. Gde ima toliko u Moskvi? A ja sam svaki dan na ovom trgu, Tomislavovom trgu. I tamo imali? I poznam stepenice kod 100.000 sam puta pjošao onim stepencama. Tole ko se ide autobusima Slaboština... i tako dalje, tako dalje. Dugave i tako dalje, da ne govorim. Aj me jebeš. A ovo si ti vozio? Ja jesam. Ko laže sa ti ili ja? Ti. A ti ne ja laži? Ne, ja nisam cigan ko ti. Pa je Željko lud što ti dao auto. Jebo mi, on isti koji ti. Ja sam sigurno vozio to. Ma daj, ja... Ja pa ja viš kak si vozio onaj gokar tamo u, ome, u onom cirkusu, u onoj... To sam se ja više zajebavo. Ja ti ljudi. Da. Zajebavo se, da. Da. Da mi umre... Hamduš. Halo, Jarane. Halo. Jarane. Izvoli. Jesi ti stvarno vozio na auto? Normalno da jesam. A koja je na auto? Koja marka? Audi 6. 6. Da. A meni je izgledao kao osmica. Ne. 6. Valjda ja znam koje ja auto imam. Ti imaš auto? Da. Bože, dragi. Ja sam reći da to ješ auto. Je. Ma to ti je Željko posudio da vidi kako voliš, pa si, ma daj, nema mene, da neće ovdje. Ma gledaj, Željko, ti mene uopće stavio sam takvim... Pa gledaj, ja sam pametan čovjek, kje ti mene stavio? Joj, majko ti, majko moja, do... do... E, nemoj da ja pričam. Nemoj da pričam. Šta ćeš pričati? Bolje ti je nemoj da pričam o tebi sve. Aj pričaj. Bolje ti je. Aj da čuju ljudi šta sam ja. E, ako ja počnem pričam... Hajde pričaj! Pričaj, majmune! Ljudi će te popljuvat dok ja pa, života. Pa ovak mi viš da mi ona polovnjača kaže da, da se na cigan, da se na manjina je, dok jebi. Dok jaja života, aj, samo aj, nemoj pa, mi pričaj. Nemoj me... Ma mene boli Hašim Hučuk. Ja se navikao da me ljudi mrze. Što god mi više mrze, ja više vredim. Ja je, sam kraj. A ne bude, gledaj, a tebe kraj. Ljudi žale. Svi mi kaže, žao mi je Jarana. E. A čim te neko žali? Ubi, uzmi pušku pa se ubi. Slušaj ti je tenčino. Ma daj. Hoće sad ja kažem, koliko su meni ljudi pričali o tebi koje kakve gluposti. Dobro, ajde, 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 jednu gluposti. Neću. Aaaa, ajde, neću.
Pa reći jednu glupost, hajde, reći ti. Ne zaboljavi, ja sam svaki dan među ljudima. Nemajte mene fore, sarajevske fore. Ljudi su pričaju o tebi da si ti ovo ono. Hajde pričaj jednu glupost, hajde. Hajde, majmunčiću, sarajevski. Da si pio najveći klošaj, najveći uličaj. Ja. Do sad, dok te nije Željko toči i da te... Tjaže da te zgaze nogama, jadi mene, zato što provociraš mene, posljedna čovjeka. E to ljudi pričaju. Znači, hoće mi ljudi tuče reći? Da, jadi tebe, jadi mene. A znači, zato li tebe žale? No, ne. Nego li te vole? Ne, ne žale me, već... Vole te. Ljudi vide ko sam ja, a ko si ti. Znači, ljudi bi mene stukli radi tebe. Ti si intelješćijan, svaka. Kako intelješćijan, ne razumijem. Upucava se svima u guzicu. Pa ciganska posla, jebi. Pa? A nisam ti agresio, ti nisi cigan. Ja neću. Kad si glupi posala? Pa ja neću. Daj, javi se, majmo, najdje. Halo. Halo? Daj, izvolite. Halo? Izvolite. Gospodin Jajan. Izvolite. Evo, mogu postaviti jedan izazov? Može. Ajde, kažete riba ribi grize rep. Ma ko te jebe, ajde. Nemo bi, već kada si bezobrazan. Čovjek plaća sada. I znaš što mi ne odgovoriš? Neću. E, znati li si ti legenda, zvijezda, noće... Ne, ja nisam legenda. To si ti mene pio glasio sam. Kaj mucaš, majmune?